Bliži se vreme praznika. Kako si provodio te praznike kad si bio dete i kako generalno sad provodiš Uskrs 1. maj? Pa znaš šta, ja sam navikao da budem sa porodicom i da prosto zajedno provodimo vreme. Mi smo uvijek imali taj običaj da se nađemo zajedno porodično na ručku i to je nešto što mi možda sad u ovom periodu nedostajalo i prosto se radujem ovom Uskrsu jer ćemo konačno imati prilike da budemo zajedno. Da li si se video s majkom od kad si iskinuo na nogicu? Šta je prvo što ti je rekla? Ja sam vidim, mi smo konstantno zajedno, tako da ona je neko koja mi je bila podrška kad sam bio i unutra i ona je bila ta osoba koja je dolazila u posete i ona je bila sada tu uz mene i možda moja najveća podrška. Jednom prilikom kad si čestitao rođendan na Instagramu si rekao da ti je ona najbolji prijatelj i najveća podrška. Da li ti je upravo zbog nje bilo najteže kad si završio CZ-u? Pa znaš šta, bilo mi je zbog svih podjednako teško, ali ona je toliko, znaš, ona je jedna jaka žena koju ja tako znam i ona kad je prvi put meni došla u posetu kada sam bio u CZ-u, znaš, ona mi je dala toliku snagu, toliku jačinu jer se toliko dobro držala u svemu i nekako mi nije davala povode da zbog nje budem tužan. Svakako je Tara bila moje najveće nedostajanje u stvari u svemu tome i moj najveći problem. Šta ti je rekla majka kaže da ti je dala podršku, tu nekako da istraješ, da se držiš dobro, šta ti je rekla? Koje su to reči koje ti ona negde rekla pa si ti ostao tako nekako priseban da kaže? Kad sam bio u CZ-u, kada mi je došla u posetu, znaš, ona je prosto bila, to se ne nikad neće zaboraviti, kad mi je rekla kao, sad si pravi reper, to ti je to. I onako uvijek je pokušavala da mu održi pravi duh, tako da, zdrav duh, veseo, tako da na tome je mnogo hvala. Ono što je zanimljivo meni negde bilo i što mnogi ljudi ne znaju je da ti potičeš iz profesorske porodice i majke i otac su ti profesor. Kako to, da li si od... Kako to sin Limar, šalim se. Nije, pa ne. Oni mnogo imaju nerazumevanja za prosto ovo čime se bavim. Drugo, oni su, otec je filozof, mama je sociolog i to su prosto ljudi širokog shvatanja u svakom smislu i oni su neko ko su im bili podrška od samog početka i od nekog momenta kad to možda nije ni izgledalo da će u životu biti moj poziv i moj posao. Znači nisu te gurali da ideš njihovim stopama, forsirali oko škole? Ne, zaista nisu. Ja sam bio neko ko je potpuno, možda i prerano, počeo da odlučuje o svom životu na taj način. Jednom prilikom je Ana rekla kako Tara neće da ide u vrtić i kako ne voli da ide. I da je izjavila da neće da ide ni na fakultetnu školu i smela si i rekla da je ona bila odličan đak i da je volio da ide u školu, da je Tara povukla na tebe, da ti nikad nisi volio školsku klupu i ta neka pravila. Ma nisam volio školu, iskreno. Mislim, neću da te lažem. Jesam bio odličan đak, ali ja nisam volio školu. Ja sam srednju školu jedva završio. Znači, ja sam osnovno školu bio potpuno odličan đak, sve, imao sam sve petice i onda sam negde u srednju školu shvatio da želim se bavim muzikom, da ne želim da trošim vreme na obrazovanje, što je naravno pogrešno, ali jeste, nisam neko ko je baš uživao u tom. Kad kažeš da nisi htio da obrazovanje, šta su roditelji rekli kad si došao i rekao to je kraj, ja neću više posla, srednje me ne zanima škola, bit ću reper? Pa znaš šta, ja sam već kao mali pokazivao jako puno talenta za muziku, znaš. I prosto to je negde bilo jasno da je to nešto čime treba se bavim. Naravno, roditelji uvijek brinu o tome da li je to nešto što će biti dovoljno za egzistenciju, da li će biti nešto što je dovoljno za život. To se briga, to sad kao roditelj tek razumem. Ali su oni zaista nekako verovali uvek i zbog toga se na kraju to i desilo sve. Danas smo se našli ovde, promocija i novi album i film o tvom životu se snima. Kakvi su ti dalji planovi? Pa znaš šta, ove godine mi je možda glavna stvar taj film i album i to mi je nešto što je prosto neki moj, da kažemo, i novi početak kad je u pitanju karijere i kad su u pitanju te stvari i naši planovi su mi da posvetim tome malo više pažnje i da se konkretno posvetim tom albumu i filmu, iako sam i pored toga uspeo da iskomponujem zaista dosta pesama i nekim drugim izvođačima, što zaista dugo nisam radio. I tako da si u tom kompozitorskom smislu jako puno radujem ove godine.
Da li je tačno da si pesmu za album pisao dok si bio u ćeliji? Apsolutno sve pesme koje sam za taj album pisao su pisane autentično u ćeliji i komponovane su melodije tamo i ja sam bukvalno, kako sam izašao iz zatvora, sam otišao u studiju i snimio to. Sad važi fama o tome kako izgleda jedan dan u zatvoru. Kako je tebi izgledao dan i rekao si malo čas da su te zatvorenici u neku ruku prihvatili da... Pa znaš šta je, dan izgleda u zatvoru kako se čovjek opredeli da izgleda. Ja se uvek trudim da u kakvoj god situaciji da se nađem, da prosto racionalizujem svoje osjećanje i da vidim šta mogu da uradim konstruktivno i dobro. Ja sam zaista puno radio unutra, vodio sam biznis, pisao sam scenarija, radio sam na novim pesmama, konstantno sam bio preko advokata u kontaktu sa ljudima iz firme i to je zaista dobro funkcionisalo, tako da sam imao tu neku jasnu rutinu tog jednog dana koji je sadržao to, naravno, obroke, izlazak u šetnju do 2 sata i to neko, tako reći, slobodno vreme. Delo je da ti psihička uopšte nisi negde potonuo tokom tog perioda u zatvoru? Znaš šta, ja sam se trudio da nekako, odnosno to sam uspio da nekako celu tu situaciju koja se meni desila u tom nekom smislu da okrenem odnosno da je prepakujem u nešto što kasnije u životu može da bude korisno i poučno. I mislim da sam upravo svojom okupacijom za prosto stvaranje novog albuma nekako uspeo da sve te negativne stvari sa strane nekako otklonim i zato i nisam bio depresivan. Kako je izgledalo kad je Jana došla u posetu? Pa dobro, to je bilo, ja zaista smešno, to je bilo epic moment, ona je, mislim, ona je bila onako, zaista je bilo teško, nije postala informacija kada ću ja izaći, to je već onako dosta trajalo. I zaista je bio i emotivana i smešan isto vreme taj moment. Da li ste se rasplakali, kako to izgledalo, šta ste rekli jednom drugom tokom tog susreta? Pazi, nismo, jer to uopšte nije naš manir u tom nekom smislu, ali smo se stvarno smejali, smijali smo se puno i to je možda u stvari oličenje našeg odnosa, uvek dobra zabava i pozitivna energija. Delovalo je da je Ani izuzetno teško bilo dok si ti bio u zatvoru, nekako je ona bilo potonula, možda čak i teže podnala nego ti, evo sad kad mi pričaš. Znaš šta, to uvek je lakše onom koje je u toj situaciji, zato što ja sam bio okupiran tom celom situacijom, bavio sam se stvarima, uvek sam gledao kako da prosto izađem iz te situacije najbolje, kako da prosto to sve preživim i onda... Ta zaposlenost, ta time ti u stvari pomaže da se, ali su stvarno ljudi u mojoj okolini bili ovako dosta emotivno skrhani, pogotovo ti ljudi iz mog najbližeg kruga. Šta si tražio da ti pošalju u zatvor? Da li si možda tražio tarine slike, pošto verujem da ti je najviše nedostajalo? Da. To je bilo negde suština, to je ono što sam stalno tražio. Ja sam bio neko ko, u stvari to je bilo jedino što sam tražio. Ja sam bio neko koji prosto jeo hranu koja je unutra, živeo način koji se živi unutra, nisam želeo apsolutno da se odvajam i nisam imao neke prohteve. Da li je ona došla nekada da te poseti? Da li je ona dovela? Znaš šta, u startu smo bili protiv toga da to ostaje neka trauma večita. Vidi, približava se dan kad ću ja to nje morati da objasnim gde sam bio, ali mislim da je bolje da ne ostaju te slike u glavi. Na koji način ćeš da je objasniš? Da li si razmišljao o tome i da li si sa Anom, verujem da jesi već sa Anom i razgovarao o tome, kako će te sve to približiti? Jesam. Kako ćeš je saopštiti? Čućeš. Nećeš da nam otkriti? Ozbiljno ti kažem, čućeš, bit će moment kad ću to otkriti. Da li će možda biti neka pesma? Tako nešto. Dobro. Sad kad si napustio centralni zatvor, došao si kući, bio si u tom pritvoru 8 meseci, ali da li ti je znatno lakše bilo i da li si lakše funkcionisao u svom domu? Kako? Ne, mislim, vidi, to je u stvari ta prva sloboda koju sam ja osjetio. Iako naš nanogica nije sloboda, to je opet kazna, kažnjen si, izdržavaš kaznu neku, ali je mnogo lakše, ćerka je tu, tu su ljudi koji su mi bliski, koje volim i dosta sam lako to podnio.
Inače, ja nisam neki lik koji sad nešto ide po klubovima, restoranima, nešto puno izlazi. Ja imam tu dosta onako uzak krug ljudi i uzak krug kretanja, tako da dobro sam to podneo. Da li si imao neku rutinu? Kako izgleda tvoja svakodnevica? Da li si imao neku rutinu? Kako pa vidi, generalno ja imam tu rutinu u životu dosta dobro organizovanu i onda sam tu svu rutinu koju imam i u nekim normalnim životnim uslovima kad mogu napolje samo preneo na unutra, u smislu vežbao sam, vodio sam poslove, sastanke, snimao pesme, pa i spotove sam snimao u kući, tako da sam prosto sve to preneo u četiri zide i mislim da sam dosta pametno iskoristio svo to vreme. Kakav je sada tvoj stav samo u tome što se desilo generalno o marihuani u zatvoru? Da li si konzumirao marihuanu tokom perioda dok si nosio nanogicu? Pa vidi, znaš šta, svakako moj stav o tome ne može biti, o marihuani kao tako ne može biti promenjen, ali svakako moj stav o tome, o mojoj kazni je nešto što prosto je situacija koju nalaže zakonska forma koju mi sad imamo, ali mislim da se to polako menja čak i kod nas. Od skoro je marihuana skinuta sa liste narkotika, tako da mislim da se stvari idu u dobrom smeru. Kad kažeš da je tvoj stav nepromenjen, koji je to stav? Pa ja zaista i dalje tvrdim da je to najveći lek na planeti napravljen i nešto što prosto je zaista nešto što možda pomogne ljudima i ceo svet je toga svestan, delimično veliki deo Evrope, a nadam se da ćemo uskoro postati mi. Kakav je tvoj stav kad je u pitanju Tara? Da li uopšte konzumiraš marihuanu kad je ona tu, kad je blizu? Vidi, to je sad... O tome se dosta ono pisalo i polemisalo već. Jeste, to je sad neka stavka, ja sam dosta već i pričao o tom. Ja uvek govorim da sad kao uvek se nameće to pitanje šta ću ja da kažem kad ona bude tela da proba ili kako ću ja da odreagujem kad ona bude probala. Ja o tome bih baš govorio. Ja imam izrečit stav o tome da mislim da to nije apsolutno ništa loše ako se to proba kada imaš 18 godina, kada si već onako punoletan, kada zrelo razmišljaš o stvarima u životu. Odnosno, mislim da tek tada nije rizik da se pređe na nešto dalje. Tako da i dalje se zaista držim tog stava, ali opet ponovit ću da dok dođemo do toga i tih godina, to će u svetu prosto biti jedna normalizowana stvar kao i kod nas. Ono što je Ana nedavno rekla je da si ti sjajan otac, da si sjajan premotar, da si izuzetno posvećen, ali i popustljiv. Kakav je tvoj odnos generalno prema njoj? Tu imamo i glavni problem, Ana, ja sam možda najviše, mislim, ja sam previše popustljiv, ona prosto mora da bude stroga, ali ja se bojim da će doći period kada ću ja prosto trčati po školskim dvorištima i to je prosto, to je normalno, to je prosto, periodi se menjaju, ali svakako uživam. Da što se spekuliše o tvom i Aninom odnosu generalno? Da li će doći do nekog pomirenja, da li ćete prosto samo nastaviti zajedno da odgajate ćerku, pa da li će doći do još dece? Pa vidi, mislim, mi se nikad nismo, ja kažem, mi se nismo na posveđali na taj način da bi mi morali da se mirimo. Mi smo se rastali u tom nekom prosto ljudskom odnosu, sporazumno, razmišljajući prosto o tome šta je praktično za život i šta je dobro za Taru. I to je nešto što je bila naša svesna odluka koja nije zavisila od nekog momenta, trenutka ili od nečeg, nego prosto donešena na osnovu malo odraslog sagledavanja stvari koje Ana i ja nismo imali dok nismo dobili ćerku. I taj neki naš odnos će biti zaista nepromenjen. Mi ćemo uvek biti porodica, mi imamo ćerku zajedno i taj neki odnos, ta neka emocija će uvek postojati. Ali prosto što se tiče vašeg pomirenja kao partnera i kao vašeg ljubavnog života, da li ima naznaka ili uopšte niste? Pa mislim da nema potrebe da budemo glupi ako smo već bili pametni. Jasno. Misliš da nema potrebe da pokušavate? Da, da, da. Dosta se pričalo i o onoj vašoj kući koju ste zajedno gradili. Šta se dešava sa tim? Pa ništa, ta kuća se polako završava. Mislim, ja zbog svih svojih situacija, problema i ovih stvari nisam, ali ti mogu reći da se ovih dana baš bavim time.
Znači, vratio si se na sve to, sad ćeš da gradiš ponovo kuću? Pa ne, vidi, to nisam nikad, ja sam uvek to nekako sa strane polako, onako odvajam vremena za to jer je stvarno potrebno vremena. To u stvari glavna problematika, a mislim da ću sada onako početi da odvojam vreme za prave stvari u životu i mislim da će ta kuća uskoro biti gotova. Rekao si mi da tokom boravka u zatvoru nisi plakao, tokom susreta sa Anom nisi plakao, tokom izlaska kući nisi... Ali ne, opet kažem, to što nisam plakao ne znači da... Nisi ja, tugovao? Pa da, znaš, to uopšte nije merilo, razumeš, svega toga. Mi sad jedino prenesemo to na papir, prenesemo to na muziku i to je negde gde se ja prosto onako emotivno izrazim i bude mi lakše. Da li si pisao neki svoj dnevnik tih dana dok si bio u zatvoru i kući generalno ili si to sve pretočio u pesmu? Bukvalno, taj album je možda da kažem dnevnik. Taj album koji sam pisao unutra je dnevnik koji baš priča tu jednu celu životnu priču koja je vezana za zatvor. Da li si ostao u kontaktu s nekim od zatvorenika iz zatvora? Da li su ti se javljali, pisali, slali pisma? Jesu, kako ne, mislim, to je konstantno i to je nešto što zaista, to su odnosi koji su posebni. Mi možda nisu imali priliku da idemo u vojsku i da služimo to, ali eto je taj neki moment tog nekog upoznavanja, razumeš, je to nešto što je prosto, što će ostati za vijek i vijekova i onako trudim se da uvek održam te odnose. Hvala ti. Hvala tebi, divna si.